Da biste preživeli u ovom ludom svetu, potrebna vam je hrabrost i ludilo, a da biste imali od čega da živite, morate da volite, odnosno da se ložite na ono što radite. Beograd obožava i zato večeras će da se zabavlja zajedno sa publikom na koncertu u Bitefart kafeu. I ona je pravo iz Zagreba, stigla u uranak, harizmatična, kao i uvek nasmejana, Ida Prester. Ćao, dobro mi došla. Bog, hvala. Si dobro? Pa dobro sam. I sad se radujem posle ovih teških tema što ćemo sad malo da pričamo o muzici. I o toj zabavi, o tome šta nas čeka u Bitefu. Kako si ti? Ja sam super. Kako je u Zagrebu? U Zagrebu, mislim, pa isto kao i tu. Ista priča. Ovakva magla je i kao kod nas? Malo je. Malo je. Ali sad ćemo mi to razbistrica, par akorda i sve će nestati. Odmah, magla se povuče, sunce zasija. Pre nego što krenemo da pričamo o muzici, prošli put, posljednji put kad si bila u Uranku, pričala si kako si pomogla jednoj porodici iz Ukrajine. Da. Kako su oni, šta je s njima, jesu i dalje tvoja briga? Oni su super, to su dvije porodice, jedan muž i žena, jedna familija sa malim djetetom. Oni više nisu kod mene jer se desila sve jedna super stvar. Uz pomoć fondova Europske unije su stanodavci u Hrvatskoj dobili ekstra fondove koje mogu primati familije, tako da su oni našli nešto. Ja sam im dala ono što sam imala, malo potkrovlja, njih je bilo 9 u jednom trenutku, tako da su si našli bolje stanove u boljem dijelu grada, ali smo u kontaktu i super im je, mali je primljen u vrtić. Ova gospođa koja je bila kod mene, Janas, je otvorila svoj salon za nokte i jako su se dobro uklopili u ambijent. Znači, su bili nekad na tvom nastupu? E, nisu bili nikad na mom nastupu i baš bi trebali. Jedan put su trebali, se mali razbolio, tako da evo, sljedeći put u Zagrebu sam sigurna da će mi doći. Da, da, i siguran sam... Ili u Beogradu, možda mi ti tu zvati. Može, pa nismo daleko 3 sata. Istina, da. Šta je to problem? Tvoji nastupi uvek rasprodati... Ono što mi znamo ovdje u Beogradu je uvek tako. Prvi nastup je rasprodaja, za danas je rasprodaja, za nedelju mislim da ima još negdje sutinja karata. Ma sad će to da plane odmah. Da, evo, nakon ove emisije više ništa neće biti kao prije. Ništa neće i sve će da plane i tražit će se posle kod tapkaroša i karta više. Šta da očekujemo u Bitefu? Pa mislim, kao i svaki put, ono, hrpu dobre energije koje ću isporučiti ljudima koji stvarno vole to, koji su došli, koji pjevaju sa mnom, plešu sa mnom, i ako su oni došli otvorenog srca, što bi se reklo, ja mislim da će izaći sa osmijehom. To je jedino što mogu garantirati. Čak i oni koji dođu, recimo, često dođu muževi sa ženama, žene su naši fanovi, a muževi nemaju pojma slušaju neku 10. muziku, a svi mi se poslije jave da sam uspjela njihove muževe rasplesati i to mi je užasno drago da se nekako prenese ta iskra neke topline koju moraš. Fejkuje, to ne može da se lažira. To ne možeš u muzici ništa fejkat. To jednostavno ne možeš pogotovo preživiti. Možeš malo da improvizuješ, ali da fejkuješ ne možeš. 20 godina da si ti na sceni, ako stvarno nisi lud za tim, onda stvarno... Kao što rekao, da se ložiš na to što radiš. Moraš da se ložiš i moraš, evo, baš sam sad čula kako kaže, evo, za 19 godina smo imali istu tu priču, mislim da je to baš Gile bio. Za 19 godina smo imali istu priču i sad imamo istu. Želimo što više svirati, što više ljudi radovati, to jede na poanta. E, dobro, ali sad kad nastupaš, evo recimo sad uzmemo konkretno pričamo o Bitefu, to je nastup, koncert, jel tako? Minuta, kvar, dodir. Sve si naučio, pa i tebe čekam onda. Ja čekam, za ovaj prvi si rasprodala karte, nisi mi kartu ostavila, ja sad moram da se snađem. Ma stavit ćete na neki spisak, ajde, pomozi malo čovjek. Da iskoristim blagodeti ovog posla, preko veze da uđem. E sad, za te pesme, jel ti za nastup, za koncert moraš da praviš drugačiji aranžman? Je li to uslovljeno? Je li zahteva koncert da bude drugačiji aranžman? Pa znaš šta, koncert je sa bendom. Ja kad radim pjesme, radim sama. I radim to studijski, to je skroz jedan drugi aranžman. Sa bendom je isto tako, ali puno agresivnije, divlje i luđe, jer bend donese svoju neku energiju. Znaš, bend interpretira moju pjesmu sa živim bubnjevima, sa živim gitarama, basevima. Petra mi se još priključi na stage-u, doći će moja Petra iz Zagreba ponovno samo za ove koncerte. Tako da to jedan malo je upgrade onog što sam ja zamislila za radijsko slušanje u studiju. Ja se veselim da i oni unesu neko svoje viđenje toga u izvođenju. I ove pesme što sam ja sad rekao, one su, ako se ne varam, sve nastale u vreme pandemije. Ove koje si rekao da, jesu. Ova Budalo koju sad upravo slušamo je nastala sad kasnije sa mojim prijateljim Fantomom. Posle kad smo izašli iz tog kaosa. Ali da, ovo ludilo, baš ono depresija kad me poklopila kao i sve nas unutar pandemije, to se meni sve filtriralo kroz te pjesme, tako da tu su se baš ljudi najviše zakačili. Baš sam slušala Konstraktu dok sam čekala nastup, ona isto tako čekala jako dugo dok to ljudi ne prepoznaju. Ona je baš htjela prenijeti neku poruku, ali trebalo je tu puno godina dok ljudi to skontaju i uvezu se na taj vagon. To se meni
desila. Tek kad se desila korona, je taj mainstream nekako mene prepoznao, prihvatio, prepoznao te tekste. Da, ali mnoge stvari su se u toj koroni desile. Mnoge stvari smo prihvatili. Mnoge smo primetili, nažalost, za neke možda previše i kasno, ali šta smo naučili iz te, pitam te sad prvenstveno za tvoj posao i za ovo što radiš, šta si ti naučila za tih dve i pol godine? Kao i svaka kriza, ti možeš iz nje izvući najgore i najbolje. Ja sam se trudila od prvog onog šoka užasno kad mi je sve, cjelokupni život mi je nestao, kad ti neko tepih po nogama povuče, nisam više imao ni jedan nastup, ni moj muž isto tako koji se bavi, on ima restorani, te neke, mi smo svi od publike živimo i nama se život kompletan srušio i onda sam rekla, ok, šta sad iz ovog mogu naučiti, šta sad mogu napraviti, da li ću ja iz ovog ću se totalno povući, neke moje kolege su se totalno povukle, izgubili samopouzdanje, povukli se u sebe, neki se nikad više nisu ni vratili, jer su jednostavno te dvije godine su bila prevelika kriza, počeli su se baviti nečim drugim. Ja sam rekla, ma slušaj ti korono jedna, ja ću sad tebi pokazati rokove, ja sam napravila cijeli album, ja sam 10 pjesama i 8 spotova snimila u te dvije godine, rekla sam, gle, to je moja terapija, kad ta ćemo se ponovno vratiti, kad ta će opet sve biti normalno, a ja ću biti spremna. Jeste bilo teško na toj terapiji, kad kažeš toliko 8, 10, 8 spotova, 11 pesama? Ja sam se izlječila radom. Ja sam jednostavno tad počela, ono, kreativnost mi je bila najnapregnutija, imala sam baš veliku krizu i psihičku i u braku, da sad ne idem u sve te teme. Ja sam sve to ispjevala kroz pjesme i stvarno su ljudi prepoznali tu neku iskrenost u svemu tome skupa i rekla sam, ma sad ću vam ja pokazat. Radila sam spotove, našla sam ekipu, govor najgore korone i 10 ljudi radila na setu, ono, sa maskama i stvarno sam se ja psihički izvukla, vidim da je to ljudima koji me vole i koji me možda do tad nisu ni znali, ali su zavoljeli taman u tom trenutku da sam pjevala njihovu priču. Svima nam je bilo teško. Ne postoji osoba koju korona nije dotaknula. Približili smo se. Približili smo se jedan drugima i mislim da to sad i na koncertima vidi kad se napokon možemo grliti i ljubiti kada mi super. Jo, to smo svi ja dva čekali. Da, ja isto. Baš taj fizički kontakt mi jako to znači. Da, nismo ni znali koliko je lekovit dok nam ga nisu oduzeli. Dodir. Ako se ne varam, mjesec i po dana si ovdje nastupala na jednoj, kako to da nazovem, kompanijska žurka, na Adi, Trka, team building, šta je to bilo? Pa to je bio maraton zaposlenih Beograda i to je stvarno bilo ludo. Nisam očekala to. A što je bilo prvi put da nešto tog tipa radiš? Pa baš na maratonu, da, ali nisam očekala da će to biti to silno. To je bilo, ne znam, 10, 15, 20 tisuća ljudi. Uopće ne mogu procijeniti koliko je to bilo. Prvo nisam znala da se toliko ljudi bave sportom u Srbiji. Baš me to iznenadilo i da zaposleni baš imaju takav drive. Tako da super je bila zabava i nadam se da sam im uspjela izvući, evo to zadnje atome energije koje mi je ostalo nakon cijelodnevne trke, sam im ja sa plesom uspjela izvući i mi sad smo nakon toga stvarno svi bili u katarzi. Da. Ono što me uvijek interesovalo, ja mislim da sad koristim prvi put priliku tebe da pitam, umetnik si, umetnica si, radiš to koliko, 20 i kusur godine? Da. Jesi ikad radila od 9 do 5? I radila sam jedan period kao casting menadžer u jednoj produkcijskoj kući. Mislim, to je blizu tom što ja radim. Oni rade filmove, reklame, tako da nije to daleko od umjetnosti. Ali moj posao je trebao biti, doduše, ja sam se dogovorila da radim od 11 do 7. Ja u to doba, kako sam bila mlada i divlja, malo sam pomerila. Ta sam bila još bez djece i sad u 7, nakon 7 nema šanse da se ne dignem. Da idem spavati u 5, ja ću se probuditi u 7, jer već biološki sat tako funkcionira. Ali tad sam ja bila mlada i luda, izlazila van i rekla sam prije 11, poprosti ja ne izlazim iz kreveta. Tako da imam to iskustvo i drago mi je, 3-4 godine sam tako radila. Mislim, ma nije to loše, znači imao sam super neku ekipu, super šefove, ali jednostavno ja sam ono preslobodarski duh i meni ovako, samo da je nesigurno. Meni se kaže, tebi samo da je nesigurno i onda se bolje osjećaš. Tako da ima sam sve prednosti ima. Jel ti to loži, to kad je nesigurno, ti to daje dodatni snaga? Da, pa to mi je adrenalin. Znaš, ja sam moram koliko radim, toliko zaradim. Ne očekuje meni prvog ili petog ili desetog u mjesecu ništa sigurno. Ja koliko sam taj mjesec radila, toliko ću djece prehraniti. Ali možda to je taj drive koji mi pomaže da sustim svakog razloga. Ono što je, ja mislim da se ti i ja drugi, treći put vidimo da pričamo u ovom studiju, ti meni, kod mene, kad te vidim, tako mi deluje sve je lako, sve je mirno, sve ću to tako, ja lako, to ću ja da izvozim, to ću ja da... Je li zaista idi tako? Pa je, mislim, vidi, meni, ja sam se život izdizajnirala, mi je život lijep.
Evo sad kad me pitaš, onda odbio nešto promijenila. Ti si tako odlučila i ne pristaješ na drugačije. A to je stvar odluke. Mislim da je sreća stvarno stvar odluke. Ja sam shvatila da meni puno ne treba, što je onako second hand neki nosim. Ovo su mi Marte, vjerujem, iz srednje škole. To sam u drugom srednje kupila. Noga mi nije narasla. Ja sam, kako ti kažem, ona sretna i zadovoljna osoba, jer mi ne treba puno. Imam neke divne ljude oko sebe. Imam to neko, mislim, to nije puno. Ja sam bavim alternativnom muzikom. To je zapravo malo ljudi, ne punim ja arene. Znači, to je ono dva bitefa, nije to da sam ja sad neki veliki mesim izvođač. Ali meni je to dosta. E, dobro, ali vidi, ja sam bio u bitefu, dugo nisam, jel, zbog korona i svega izlazio i bio sam pre dve, tri nedelje, Vana je bila. E, je, i Vana je tamo nastupala. I bilo je fantastično. Neki dan je Vatra isto iz Hrvatske nastupala. Jeste, jeste. I kako ti kažem, onaj prostor za 400-500 ljudi, ne znam koliko već staje, ali osjećaj je kao da si... Meni je to divno. Meni je bilo kao da sam... Meni je to Wembley. Tako da kad se tako pošlihtaš u glavi, da si zadovoljna s onim što imaš. Imam super zdravu djecu, imam divnog muža, imam divne ljude koji me vole. Znaš, ono, imam šarenu odiću u kojem veselim ljude. Meni ništa više ne treba. Tako da lako je. Ako odlučiš da lako, lako je. E, a nama treba od tebe, treba nam tvoja muzika. Ajde još jednom da posjetimo. Bitev kada, u koje vreme? Bitev večeras u 10, koji kupio kartu, kupio je ljudi, nema više, nemam čak više mjesta ni na spisku, čak ni preko veze. Ali u nedjelju imamo još karata, u nedjelju se preko Ticket.rs mogu kupiti karte, isto u nedjelju 10 na večer, do 11.30 ste doma u krevetu, tako da se možete dići u ponedjeljak na posao. Evo, garantiram, super zabavu, veselje, šljokice, ludilo, ovo naručili smo ponovno na balone od sapunice, da napunimo cijeli prostor. Sa veseljem, da. E, dobro, ja ti želim, prvo hvala ti što si došla i želim ti da večeras sve bude tako veselo, kao što su te boje na tebi i da se taj dodir pretvori u jedan veliki zagrljaj. Biće. Da. Hvala ti. Hvala i vama. Divni ljudi u nastavku našeg programa. Mogla si da dođeš malo kod nas? Nisi trebala tu da sediš pošto si sama danas. Dođi. Možeš i odavde da počneš emisiju. Boško mi stalno preseče, uleti ti nikada dođeš. Ja sam videla drugaricu. Gde si, dečko? Da, mi se već u šminki izgrlili. Da, sad smo se izgrlili. Ajde samo za kraj sve vreme. Sad sam joj okačila. Ima jedna pesma koja je za dlaku jača i bolja i himna je. I hoće biti sutra. Više i sutra, o, pa vidi, da, sutra je dan, sutra je dan, dođi nam, palit će se upaljači. Znaš već, baka, servis i sve ostalo da smo znali, ali sutra ćemo onda u ponedeljak da pevamo, tako da to je to, sutra je vikend. Večeras u bitev. Ja sutra ne radim, mogu da spavam, tako da ću ja da partijam večeras u bitevu, a ne radiš ni ti, možeš i ti. Tako je, drago. Sviđa mi se kako razmišljaš. Dovedite mi djecu koju ima, sve ćemo zabaviti. Bake. Da vam kažem, to sa bakama malo skripi. Napravite gužvu i galamu. Za sve generacije. Mislim, bez za sve generacije. Ništa, večeras je Beograd prestonica i volim. Koliko si tu? Pa bome do četvrtka, jer sljedeći tjedan vodim Kaktus festival. Bravo! Da, tako do četvrtka sam ovdje, valjda ćete me istrpiti. Ne, ja sam htjela da te pozovem i do nas, jer uvek imamo taj komparativni moment sa bendom. Dogovorit ćemo se onda početkom sljedećeg tjedna. To je to. Ništa, ja... Hvala ti, hvala tebi, preuzmi. Hvala. Taman sam htjela da odjavim tvoju emisiju da pitam da hoćeš kod mene. Ajde, molim te, ajde, ja sam se... Ništa. Ajde, dok se našparnujem na kece, ljubim te. Hvala, ovo je bilo super. Tako, hvala, Ida, hvala, Alex. Vidimo se sutra. Želim vam prijatan dan, prijatan vikend.